I ćao svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Nadam se da me niste zaboravili. Znam da sam obećala da ću biti redovna na YouTube-u. Nisam bila, ali imam savršen razlog za to objašnjenje, kako god. Osjećam se kao da sam ja dete i da su moji gledaoci moja mama i tata i da trebam sad da se ono pravdam. Izvinite. I'm sorry, dad and mom. Ja se izvinjavam mojim gledaocima jer nisam bila aktivna. U suštini, ja imam savršeno objašnjenje. Ja imam taktiku. Slušajte pažljivo. Da ja snimam svaki dan na YouTube-u, realno gledano, ja bih vama dosadila. Ovako, vi se mene želite. Ja vama nedostajem i onda gledate moje stare klipove i pitate se šta se desilo sa Kikom? Gdje je Kika? I ovako onda kad dođem vi budete srećni jer sam tu. Kapirate? Da. U suštini bila sam aktivna na Twitchu i na Instagramu. Ko me ne prati na Instagramu neka me obavezno zaprati. Uskoro nove, lepe slike. U ovom videu odlučila sam da pričam o mojoj kosi, mojoj perici jer... dosta ljudi me je pitalo vezano za to, zašto nosim periku, šta mi se desilo sa kosom. U suštini ovo će biti duga priča, ali pokušat ću da ispričam u što kraćem vremenskom periodu, kako ovaj video ne bi trajao 3 sata, već 10 minuta. Ja periku nosim već skoro godinu dana i trudila sam se da sakrijem, da niko ne izvoli da koristim periku, kao što možete da vidite i čak i sada, znači bukvalno skoro svaki video mi je bio ovakav i vidjela sam komentare, Kika, zašto stalno sečeš svoje čelo? Well, now you know. Bukvalno sekla sam ovaj deo ovde kako se ne bi izvalila da je ovo perika jer logično vidi se da nije prava kosa. Eto vam odgovora zašto sam sekla svoje video, ono do pola glave. Trudila sam se dosta dugo da sakrijem to da ljudi ne znaju da nosim periku i samo jedna osoba je znala sve informacije vezano za moju kosu i to je bio moj dobar drug s kojim sam se posvađala par meseci pre drame i baš ono... coincidence, kakva slučajnost da je moj drug bio dobar sa bakom i tada je baka me ekspozovao ili ti otkrio da ja nosim periku svima. Ali dobro, barem mi je olakšao iskreno jer sad ono kao više ne moram da fejkujem i da se trudim da sakrijem, sad svi znaju da nosim periku and who gives a fuck. E sad, šta se desilo sa mojom kosom? Da vam ispričam cijelu priču ubrzo. Prije par godine ja sam, znate da sam imala kratku brown kosu, mislim nije kratka, bila mi je kosa do ramena. I ofarbala sam se u plavo i otišla sam nebitno kod jako dobrog frizera koja mi je polu uništio kosu. Onda posle toga sam išla i uradila na dogradnju kose i držala je 2 godine sa promjenama naravno. Korekcijama, šta god. I posljednji put kada sam krenula da skidam tu nadogradnju, u suštini vidjela sam koliko mi je kosa ispucala. I pored toga što mi je kosa izgledala kao jebena metla, hashtag family friendly, od te nadogradnje ostao mi je i lepak u kosi. I u suštini ja i mama smo pokušale da skinemo taj lepak, ali se dobro osjećamo. Prošli put kada sam skidala nadogradnju, bilo je jako bolno. I jednostavno nisam žela da idem kroz taj bol ponovo, već mama mi olakšala život i stres i sve, uzela makaze i isekla mi pola kose. Isekla je sve delove gdje je bio taj lepak i moja kosa je izgledala ovako. Ne znam kako da vam objasnim, iskreno pokušavam da vam objasnim kao da ste mi vi, eto, moji ortaci. Moja kosa je bila meni sve, znači, moja duga, plava kosa je bila moje samopouzdanje. Bez nje, ne znam, nisam bila ja i kada mi je mama isekla kosu, bukvalno sam se pogledala u glavu i počela da plače jedno 3 sata i bila u fazonu... Don't cry. Don't cry. Znate, to je kao kad zamislite lika bez... pipe ili likušu bez, ne znam. Znate, moja kosa je bila moje samopouzdanje, bila sam bad bitch i cutie i sve. I bez duge plave kose jednostavno osjećala sam se ono, ne znam. To je bio jednostavno problem u meni i nedostatak samopouzdanja. I tada sam odlučila da nosim perike. Dosta vas će reći i džadžovati mi, osuđivati šta god. Da uopšte nisam imala potrebu da nosim periku jer eto, neko čak voli kratku kosu. Ali ja jednostavno ne volim kratku kosu i sve
sebi nisam bila ja, čak i nisam imala frizuru, već sam stvarno bila unakažena. Znači, kosa mi je bila, evo, videli ste i sami, izgledala sam kao mali dečak bez pipe, istina. Sada je došao dan kada ja mogu zapravo da izađem iz kuće i da ne nosim više periku jer mi je kosa porasla. Ko me prati na Instagramu mogao je da vidi dosta puta da sam objavljivala slike bez perike, više nemam taj kompleks. Realno bila sam jebeno iskompleksirana, ono, nisam mogla da izađem iz kuće a da ne nosim periku. Znate već i razlog, neću više da se ponavljam, ali u suštini sada mi nije problem da budem bez perike. Ajde, Kiko, više skini periku! Okej, čekaj. Sad će kosa mi bude slepljena zbog perike, ali ću pokušati da je sredim, da ne bude to pozvano WTF. Okej. Inače, kada nosite periku, nosite i kapice, ali ja nisam sad nosila kapicu, jer sam znala da ću vam skinuti periku. Tantara tanta! This is me, guys. Ok, osjećam se malo shy, priznajem. A ovo je sada moja kosica. Kao što možete da vidite, je dalje jako nezdrava. Ovo su fazonu stacije od moje plave kose. Ok, osjećam se jako onako... U suštini, ovo sam sada ja. Gledam se u kameru, sorry što ne gledam, znam da jako izgledam neprofesionalno, fucking cares. Ne znam, slatko mi je ovako, nije mi problem da izađem više ono napolje ovako ili da me vi vidite, više nemam taj kompleks, izrasla mi je kosa i mislim da mi čak i slatko stoji ova frizurica. Evo, s ove strane mi je dosta kraće nego s ove leve, ali mogu da vam pokažem kako to izgleda. Mislim, jako mi je dalje nezdrava kosa, ali ono, trudim se stvarno da je oporavim i radim na tome. Vidite, ovdje je kraće nego ovdje. Ali ja tako valim ovako da uzmem da stavim i izgledam kao ona, ne znam da li ste gledali ikad Kodli oko i ne znam kako se zove ta riba, ali... Pokazat ću vam sliku, bukvalno sam sad kao bad bitch. I ovo moj prvi video bez perike! Ostavite like i subscribe-ite se ako niste. A znam da to sada vama zvuči ono sve kao normalno i da sam paranoisala i pravila big deal oko svega ovoga. Ali pokušajte samo da se stavite u moju situaciju i da me razumete da mi stvarno je bilo... Nemoj da psuješ, malo djeca gledaju. Stvarno mi je bilo teško da... Da jednostavno izađem iz kuće onakva ili da se snimam ono još gore. Stvarno ne znam šta da radim sa kosom. Znam da mi je slatko ovako i da sam ovako real me, ono kao natural bio moj. Ali jako volim plavu kosu, pogotovo plavo dugu kosu i razmišljam da se ofarbam. Ali ne mogu još da se ofarbam dok ovo sve ne isečem jer ovo je sve, znači... Spremno, ready for cutting. Bukvalno moram sve to da ošišam i onda ću biti bukvalno ponovo s kratkom kosom, tako da razmišljam da puštam i dalje kosu, ali da ponekad nosim periku, tačnije da ponekad ne nosim periku, jer, ono, mislim, čak razmišljam da pokupujem sve moguće boje perika, crvena, plava, mislim da bi mi crveno jako dobro stajalo. I možda... Možda kupim, tačnije sigurno ću kupiti one ekstenzije, nikako na dogradnju, znači radila sam na dogradnju keratinom i tape-in fazon, više to nikad neću raditi zato što mi je stvarno uništilo kosu, jedino te ekstenzije da nosim i ono. Well, this is me, guys. Mislim da je to, ako sam nešto zaboravila da kažem ili da vas nešto zanima, pitajte me u komentaru, ja ću vam odgovoriti. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj kanal i mi se vidimo u sljedećem klipu, sljedeće godine. Šalim se, ljudi, to je bilo to. Nadam se da vam se sviđam i ovakva. Mi se vidimo u sljedećem videu i ćao. Cringe!